že broja tých ľudí, na taj način je neprecízno. Ja, myslím, nemám ich poď. Da. Prejdeme, kde môžem vidieť, kde môžem vidieť, kde môžem vidieť, kde môžem vidieť, kde môžem vidieť. Ideme sa. Tak ďalej vám. Vala. Vala. Myslím, že pánom jenom za kontakt sa môžem vojenských syn a dovolím na detektíramo za odreč, ale nie riešeno. Nesmieta. Aha, tedy smieta za snímaň. Nie riešime, tak spriečiť chlapče. Je to zviatek. Povodkovo, keď želimo oranžírať to ešte. Ej, sa zle. Kad budeš snimao sljedeći put, samo snimiš tu od zgora. Aha. Jer to je tak fora kad ga on navede, kad mi se nasjedne. Dačo? E, da, jučer je vagon iskočio dok se vraćala. Po druge vagone. Da, ima ovaj zeleni vagon koji je sjeban, pa sam ga sad maknuo, pa može raditi sa vagonom manje. Ja sam čekao, neće to malo brže ići. Ha? Ne, to sve malo brže ići. Jesi kad gledao kako oni lanziraju te vlakove na trajekta? To fakat ide korak. Jako puno neuspjelih pokušaja dok se sve to ne uštima. Ne, ali onda je problem ono, kad se to mnogo izgledaš, da će imaš svojnog dosta za to. Ja ne znam, je uvijem najviše 5 minuta mogu da zvuči. To mi nije bilo dovoljno, mislim, jedna polovica, to je bilo. Da, a nije... Nije moguće izbaciti 2-3 segmenta, pa da... Ne, zato su mi razni mjesti u sredstvu. To je zato jer on se mota, pa se okreće, pa... To predugo traje. Predugo ovo traje. Aha, gledaj, traje, ne znam, 5 minuta ovo. Čisto da ljudi shvate da je gotovo. Zato da izdrži akcionator cijelu... A nebu sad iskrcavao? Sad moram maknuti. Ne bo iskrcao sad? Ne, dakle. Vratio sam jedne prevelike moving sad na COVID fazi. Aha, dobro. Da će vjerat u biti. Ja sam...